kukuruzna trešnja ovdje. Dobrodošli u novi klip. Danas ćemo da snimimo jedan novi klip. Danas ću da, kao što ste pročitali u naslovu klipa, da progutam najmanju kameru. Evo ovdje puni se. Danas ću progutam ovu najmanju špijunsku kameru na svetu i da snimim svoje unutrašnje organe. Zašto? Pre neki dan sam gledao Crtače, verovali ili ne. Gledao sam taj jedan stari crtani film što mi je baš ovako bilo nostalgično posle toga kad sam gledao, ali mi je palo na pamet da snimim izazov, eksperiment, da progutam najmanju špijunsku kameru i da snimim svoju unutrašnjost. Koji sam crtani gledao sam, znači, na engleskom se zove Once Upon a Time, a na našem se zove Bilo jednom ljudsko telo. Ako niste gledali taj crtani, moja vam je preporuka obavezno da pogledate taj crtani, zato što dosta stvari možete da naučite u vezi ljudskog tela, kako sve to funkcioniše u nama. Meni je bio jedan od omiljenih crtača u to vreme kada sam bio u vašim godinama. Tako da ovaj današnji klip ću da odredim zbog toga. Gutao sam ja i veće stvari, ako niste gledali. Progutao sam, znači, 1 dinar izazov, progutao sam top, odradio sam Žikinu dinastiju, znači izazov. Tako da je ta kamera, ova kamera, znači ta negdje slična velicina, jebeni. To je to, čekam ovo da se napuni i krećemo sa klipom. Ništa, mislim, samo ću progutam i onda ću da čekam 6-7 sati da to izvadim iz svog organizma i da vidimo što smo snimili. Šta ja radim? Ok ljudi, javio sam i na Instagramu. Bože! Da, počinjem sada da ovo progutam. S ovim izazovom. Znači kamera, mislim da se napunila dovoljno, neki sat vremena sam stavio. Ona snima do 3 minuta, mislim da je sasvim dovoljno da stigne do ovdje. Mislio sam da odredim prvo test, da vidim da li sve normalno radi. Tako da ajde snimit ću nešto prvo ovako. Vidimo ovako kameru. I sad 1, 2, 3. Bi trebalo da snima. Ovo je test pre nego što progutam. Evo, znači, kamera tamo. Ok, sad ćemo da isključimo. Ništa ljudi, krećemo s ovim klipom. Ovdje ću imati telefon da pozovem. Ako, ne daj Bože, kucam u drvo, bude trebalo. Stavljam je usta, znači ovako ću da je stavim. Okej. Oh fuck. Ovo baš bilo. Oće kako se spušta. Kamera. Okej. To je to ljudi, ništa, čekamo sada. Sad je 4:17. Čekamo jedno 6-7 sati, nemam pojma, kad mi se bude išlo u WC. Ok, čao svima, evo nas ponovo ovdje. Prošlo nekih 17 sati otprilike. I, znači ljudi, evo kamera. Izvadio sam je. Ok, neću puno da približavam zato što ovdje uzeo sam da je očistim i nisam baš najbolje očistio. Ovdje mi je punjač. Htio sam samo prvo da isprobam da vidim da li kamera i dalje radi, zato što ne pokazuje nikakve signale da radi, ali verovatno se baterija ispraznila zato što je bila 17 sati u meni. Tako da ovdje imam punjač, ništa sad je za početak da vidimo da li ova kamera i dalje radi i poslije ćemo da idemo tamo na kompjuter i da prebacimo i da vidimo što je uspjela da snimim. Samo još malo ovdje da očistim. Ništa ljudi, evo punjač, ajde vidimo da li radi ova kamera i dalje. Evo ga, radi, se vidi ovo svetlo, ništa, ostavit ću malo da se napuni i počet da idem tamo na kompjuter da vidim da prebacim ove arhive, da vidimo što je uspjela da snime ova kamera. Tako da ništa ljudi, vidimo se za nekih 10-ak minuta, mislim to će vama biti sekund. Mislim da se napunila dovoljno ova kamera, ćemo da izvodimo ovdje
USB, idemo tamo na kompjuter. Da vidimo što je uspjela ova kamera da snimi, malo sam nervozan, nemam pojma što da očekujem. Sad ćemo da vidimo. Da vam pokažem i moj logo, mislim pokazao sam na Instagramu, vidite bele naočari, brkovi, znači liči malo na mene. Više sad ću stavim kameru USB i ti, sad kad se polomila može jednom rukom. Ok, radi. Mislim katastrofa. Ok, ćemo vidimo zajedno sad što se ovdje dešava. Ok, trebalo bi da idemo ovdje, open file. Čekaj, vidimo gdje se nalaze sad klipovi. Downloads, ok, ovo je prazno, music nije, čekaj vidimo. Foto. Pictures. Ok, video ovdje je prazno, šta se ovdje dešava? Ok, evo. Ima 3 snimka. 3 snimka ima ovdje ljudi, tako da sad ćemo da vidimo što je uspjela ova kamera da snimi. Malo sam nervozan, ne znam što da očekujem. Ajde vidimo ovdje zajedno. Ajde vidimo ovaj movie 001. Šta je ovo? Šta je ovo? What the... To se ovdje... Šta je ovo? Ne mogu i da vidim šta je ovo, ljudi, ja prepoznam šta je ovo. Sve ove gluposti. Ok, čekaj, vidimo ovaj drugi klip. Šta je ovaj kvalitet snimka? Šta se? Ok, to je to, sad 5 sekundi snimalo samo, koliko? 3 sekundi mi snimila. Glupa kamera. What the? Šta je ovo, ne mogu... Ja ljudi ovdje ništa ne prepoznam što se ovdje dešava. Što je ovako mračno? I ovo kratak klip isto. A što nije snimilo 3 minuta? Ok, samo trenutak, samo da idem ovdje. Pokušam barem da vidim što se ovdje dešava. Kao mi izgleda kao pljuvačka neka. Ok, nisam očekivao da će ovakvi biti klipovi. Šta je ovo, ništa se ne prepoznaje sada. Šta je ovo crno? Ja ljudi stvarno ne znam šta je ovo. Ništa se ne vidi. Mislim, razočaran sam. What the fuck? Ja ne znam šta je ovo. Što je ovo belo sada? Gdje je išla ova kamera? Što se ovdje dešava? Ok, to je to. 3 klipa snimili sve po 3 sekunde. I ovo je prvi klip. Prvi klip mi je snimilo... Šta je ovo? Ovo je zadnji klip. Nije, ovo je prvi. Ovo je prvi klip. Kako sad duži? Ovo izgleda na pljuvačku nešto. Glupa kamera. Znači rizikovao sam ovo da progutam. Da bi snimio zanimljiv klip. Da vam pokažem kako izgledaju moji organi. I šta je snimilo? 3x7. 21 sekundi je samo snimila ova glupa kamera. Piše tamo 3 minuta da konstantno može da snima. Što se isključivalo? Ne mogu da razumem. Mislim, stvarno katastrofa. Izgubio sam sad ovdje ceo dan.
mogu sad snimiti neki bolji klip. Baš sam razočaran sam. Mislio sam da će biti barem klip 1 minut, onako da snimim, da vidim kako izgleda sve unutra. Ono ništa se ne vidi, ništa se ne prepoznaje tamo, ja ništa nisam prepoznao. Završavam polako s ovim klipom, iznervirao sam se.